Poštovani gledalci, pomaže Bog i dobroveče. Vi gledate emisiju Vesti dana, a moje ime je Nada Gladović. Nalazite se naravno na kanalu Srbin Info. YouTuber i tiktoker Neven Jovanović tvrdi da je napadnut u Pionirskom parku, takozvanom Ćacilendu. On je objavio i video u kome se vidi kako vide posledice tog napada. Nova večeras nije uspela da potvrdi autentičnost tog videa. Neven Jovanović ranije je objavljivao snimke iz Pionirskog parka koje prikazuju njega kako šeta takozvanim Ćacilendom i propituje ljude koje tamo sreće o različitim temama. Međutim, večeras je na svojim kanalima na TikToku i YouTubeu objavio snimak pod nazivom Horor u Ćacilendu, u kom se, kako tvrdi, vidi kako je napadnut. O napadu su se oglasili studenti Fona navodeći da policija nije pritrčala u pomoć napadnutom YouTuberu i kamermanu. A kako tvrdi sam Neven u videu, ovo se desilo na isti dan kada je Miloš Ćaci boravio u Studentskom gradu. On smatra da su oni, nakon ove povrede koje je on dobio, organizovali sami takvu akciju u Studentskom gradu kako bi mogli da zataškaju ovo što se desilo Nevenu. Ceo video možete pogledati na njegovom YouTube kanalu Neven, a mi ćemo ovde objaviti samo segmente. Da, nasilnici ovi presnovno sa blokadama. Nasilnici? Da. Jasno. Pošto nam ne daju da idemo u školu. A ovo što je ovde blokirano? Koje? A ovi šatori ovde, ovaj park? Ljudi prolaze u tome. Kapiram. Samo hoćemo da učimo. Dođe vamo. Dobro. Što se skanjate sve? A vidim da je 7 ljudi ko meni, pa sam u fazonu, ne znam zašto ide se. Nismo mi nasilnici ovdje. Okej, ja ne znam to. Ti djeluje neko da je nasilnik? Pa evo sad, ako je sve okej, možda mi ne deluje. Ali niko nije nasilnik. Pa znam, ali što bi 7 ljudi odjednom išlo prema meni? Pa vidimo kameru došli. Jasno, da vam se javim, hoćete popiti nešto? Ne, javna površina. Neću da me snimaš. Okej, skloni se s javne površine. Nije pada mi na pamet. Okej, onda nemoj da se ljutiš, ali ovo je javna površina, ovo je za javno korištenje. Dobro. Jasno. Znači sad... Znači došao si ovdje da provociraš. Ne, ja samo da pričam s vama. Što si tako neprostojno? Zašto? Ovo je fashion moj. Fashion tvoj? Što ti... Patike nisi očistio. Prijatelju, zašto sam radim, radio sam i onda sam došao ovde. Ne moraš da me sad vređaš što... Ja tebe ne vređam, nego si neprikladno obučen. Ja mogu budem obučen kako ja ga ovdje hoću. Jel' tako? Možeš. Tako je. Sad, ja kažem da je nepresudno. Može jedno pitanje? Rekao sam ti, ideš malo tamo, vrati se kod tvojih drugara sa blokada. Vraćam se, samo evo. Znači, vraćaš se, ti si s ovih od blokada? Ne, ja sam neutralan, ali teško je biti. Slušaj, je li to blokiranje ulice, jel' tako? Nije. Nego? Viš da ljudi prolaze? Da, kola ne prolaze. Kako ne prolaze, auto prolaze ljudi? Dobro, ima jedna mala, ono, kao šato takica. Ali, jel se slažeš da je ovo nešto nalik onome što studenti rade? Ako oni 15 minuta blokiraju sve trake, a vi ovde ceo dan blokirate 3... I blokiraju fakultete. Tačno. Ja mislim da je to loše. Šta? Da što blokiraju fakultete. Naravno da je loše, ne možemo da učimo, druže. Mogu da idem na fakultet. Jasno, a što misliš da to rade? Pa ne znam, zato što su plaćeni izdajnici ustaše. Jasno. Oni su izdajnici i ustaše, zato blokiraju fakultete, a vi ste patriote, braze, koji bijete ljude kad pričaju s vama i... Policija! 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 Dalje u ovom videu na YouTube kanalu Nevena možete vidjeti rane koje on prikazao u svom videoklipu. Naravno, ne znamo da li je autentičan video snimak s obzirom da nije bio uživo, ali svakako ovo pokazuje tu solidarnost na delu i Vučićevu mir i stabilnost. Dovoljno je vidjeti i samo ovaj narativ takozvanih studenata koji žele da uče i sve će vam biti jasno. Studenti u blokadi pozivaju ispred trećeg osnovnog javnog tužilaštva u bulevaru Mihajla Pupina broj 16 na Novom Beogradu
u subotu 7. juna u 8 ujutru. Solidarno uz sve studente koji trpe nepravdu. Studentima u blokadi stigle su pretnje. Ološi, bolesni, terorišete narod. 7. juna svi ćete biti oterani. Studentima u blokadi 4 fakulteta Univerziteta u Beogradu, kao i maturantima jedne beogradske gimnazije, 4. juna na mailove stigle su ozbiljne pretnje i uvrede. Na plenomske mailove Filološkog, Šumarskog, Pravnog i Biološkog fakulteta, kao i na mail maturanata 9. beogradske gimnazije, stigao je pre 2 dana dopis čiji je sadržaj preteći i krajnje vulgaran i uvredljiv. U tekstu maila navodi se da je sramotno da se u ime studenata organizuju protesti i blokade. Takve akcije ne služe ničemu osim širenju haosa i nasilja. Blokiranje institucije i ometanje funkcionisanja nije način da se ostvari bilo kakav cilj, retardi jedni, piše između ostalog u ovom mailu. Takođe u daljem tekstu studente u blokadi potpisnik ili potpisnica ovih vulgarnih redova vređa koristeći uličarski rečnik. Pi mater kad ste toliko bolesni i terorišete narod, ali imajte na umu da ćete 7. juna u jutarnjim časovima već biti oterani svi sa fakulteta. Nema više, sad dalji tekst ne bih da vam čitam jer je previše vulgaran, ali se odnosi na mater terorističku. I to je deo uvredljivog sadržaja poslat studentima u blokadi. Potom prete da će im osim izbacivanja sa fakulteta biti izbrisani Instagram nalozi koji pojedinima očigledno mnogo smetaju. U 19 časova počeo je protest ispred Filozofskog fakulteta u Nišu. Studenti i građani su se okupili i onda se uputili prema mostu Mladosti u Nišu koji će blokirati. A u Kosjeriću, osim novih puteva koji se asfaltiraju ovih dana više nego u celoj Srbiji u opštini Kosjerić, kao i novih ugovora o radu koje im je donela ministarka Handanović, dešava se i nešto što se u stvari ne dešava, kako tvrdi ovaj sagovornik Insajdera. Pogledajte dalje ovaj prilog sa televizije Insajder. Tačno 34.850.000 dinara prebačeno je sa razdela Ministarstva finansija Generalnom sekretarijatu Vlade Srbije, stoji u poslednjem službenom glasniku. Ovaj novac, kako piše Forbes Srbija, prema rešenju Vlade Srbije koristit će se kao finansijska podrška Ukrajini u cilju podmirenja troškova operativnog osoblja i osoblja održavanja njihovih pružalaca usluga u vazdušnoj plovidbi ANSP u 2025. godini. O realizaciji ove odluke staraće se Ministarstvo finansija, piše još u ovom rešenju vlade o upotrebi sredstava tekuće budžetske rezerve. Mnogi se pitaju odakle toliki novac za pomoć Ukrajini kada u Srbiji narod jedva preživljava. Ali eto, Aleksandar Vučić stvarno tvrdi da je ekonomski tigar, pa time dokazuje svoje tvrdnje. Selo Bjeloperica, opština Kosjerić, 48 sati pre izbora radi se punom parom. Asfaltiraju se putevi, privatni SNS posedi, pršti na sve strane. Asfalt će proći tamo gde nikada nije bio, a biračima se nude cifre kakve ne možete ni zamisliti. Tako je u Rosićima, tako je u Tubićima, gori im za svaki glas. I pored kupovine glasova našim novcem, tesno je da tesnije ne može biti. Više ni cifre ne pomažu. Stoji na kanalu Srbija Centar. Selo Bjeloperica, opština Kosjerić, petak, bukvalno 48 sati pred izbore, radi se, vidite, kampanja, asfaltiraju se putevi, bukvalno kako nam nešto mi kažu za 3 glasa. Znači, toliko im gori da, evo, doterali su mehanizaciju bukvalno za 3 glasa ovde da asfaltiraju ljudima kojima nikad nisu asfaltirali. Jutros rano građani Niša susreli su se sa jednom velikom sramotom. Naime, Aleksandar Vučić i njegova ekipa proglasili su većinu stanovnika Srbije nacistima. Ovo je transparent koji je osvanuo na Niškoj tvrđavi. Bolje ćaci nego naciji, sa sve simbolom kukastog krsta.
Nešto kasnije građani su uklonili ovaj sramni transparent, a evo i izjave jednog od aktivista koji su na tome poradili. Kukasti krst, za koji je odgovoran direktno gradonačelnik Pavlović, je odraz njegove nekulture, neznanja, nepoznavanja istorije. Ovo je najveća uvreda koju je neki gradonačelnik ili neki funkcioner dozvolio da se okarakterišu građani njegovog grada. Ovo je nedopustivo i ovo je crvena linija preko koje ne možemo da pređemo. Transparenti ovakve prirode nikada više neće biti u ovom gradu. Sramota je da osuđuje sa jedne strane kukaste krstove koji su osvanuli na keju od strane NN lice, a sa druge strane da promoviše tako nešto i da sve građane targetira. Hvali se na ovom transparentu se Čaci ponose time što su Čaci, a svi ostali građani Niša su fašisti. Douglas MacGregor prokomentarisao je vest o naseljavanju migranata na Balkan. Ovo je zločin, Srbi to ne žele. Nijedan Evropljanin to ne želi, ovo je ludilo. Douglas MacGregor trenutno ne obavlja zvaničnu funkciju u američkoj vladi. On je penzionisani pukovnik američke vojske i bivši savjetnik u Pentagonu tokom administracije Donalda Trumpa. Za kraj, evo jedno moje promišljanje na aktuelne teme. Jurićete narod po ulicama Srbije da te sprovede do zatvorske ćelije. Nije on kriv, on je nebitan, on samo sprovodi naređenja. Koliko puta smo čuli tu rečenicu, kao mantru olakšanja, kao pokušaj da se odgovornost razvuče, razgradi do nepostojanja. Ali zar poslušnost pred nepravdom nije oblik saučestištva? Zašto sprovodi naređenja? Zato što je ucenjen. Zašto je ucenjen? Zato što je pristao da bude ucenjen za lične benefite i benefite malih grupacija ljudi oko sebe. A zašto mi svi ćutimo? Zato što nam je zgodnije da glumimo nemoć nego da preuzmemo odgovornost. Aleksandar Vučić nije običan činovnik koji slepo izvršava komande, već je arhitekta sistema u kojem se komande spuštaju naniže, a odgovornost za njih ne postoji. To nije država, to je hijerarhija straha, interesa i ucene. On je menadžer rasprodaje Kosova i Metohije, EPS-a, rudnih bogatstava, kulture, naroda i istine. Dok se Kosovo i Metohija predaje u fazama, u paketima laži i obećanja bez potpisa, srpski narod se hrani frazama o miru i stabilnosti, kao da je tišina nad porazom nešto plemenito. To je muk kapitulacije. Paralelno sa tim, plodna zemlja postaje teren za rudarske megaprojekte sa destruktivnim epilozima. Strani investitori dolaze kao novi feudalci, a država im prodaje ne samo resurse, već i ljude, kao radnu snagu bez prava, bez glasa, bez nade. Sjetite se Jure i Pelena. Uništavanje EPS-a je dugoročno razaranje energetske nezavisnosti temelja bilo kakvog suvereniteta. Kulturno nasledđe se gura u senku, a ono što se ne može sakriti, restauriše se na način koji ubija autentičnost, precrtava se sa spiska kulturnog nasledđa. Istorije se prepisuje ili nam je propisuju strani centri moći kroz udžbenike za našu decu. Umesto vrednosti u javni prostor se ubacuju marketinške poruke, pseudoelite i idolopoklonstvo. Sistem pravosuđa je urušen, institucije uzurpirane, a Ustav, kad ne smeta previše, biva ignorisan. Kada smeta, menja se na mala vrata kao deklaracija bez značaja, kroz odredbe, podzakone i šta im već odgovara i u datom trenutku. Zakon postoji samo za one koji nisu u sistemu. Za ostale, amnestija, paralelna stvarnost, večna funkcija. A šta je sa narodom? Srpski narod se u kontinuitetu ponižava. Crkva takođe, nikada nije bila niže na kolenima. Obrazovni sistem se urušava, mediji su pretvoreni u propagandne razglasne stanice, a kulturni diskurs sužen na senzacionalizam, strah i jeftini reality program. Preko toga LGBT agenda ne kao lična sloboda koja mora biti zaštićena, već kao instrument pritiska i kulturnog reinženjeringa, ulazi u obavezni program ne zbog ravnopravnosti, već zbog servilnosti prema centrima moći. Eksperimenti nad narodom, da. I to ne samo medicinski, već i psihološki, sociološki i moralni. Kroz medijske kampanje, lažne krize, hiperprodukciju straha i apatije, narod se testira koliko još može da trpi pre nego što se probudi. Ali najveći eksperiment je ovaj. Koliko daleko jedna vlast može da ide, a da niko ne kaže ipak dosta je bilo. Ako je neko trebao da bude uhapšen, ne danas, ne juče, nego još odavno, onda je to Aleksandar Ne damo Srbiju Vučić. Jer sve što je obećao da neće dati, on je već dao. I Kosovo i Metohiju, i vodu, i šume, i zemlju, i struju, a istinu i obraz.
Ono što je trebalo da da, pravdu, slobodu i sigurnost, to je zadržao za sebe i svoje najuže saradnike. Paradoks je u tome što on Srbiju više ne da, jer je više i nema kome da je da. Rasprodaja je završena, ostaje samo marketing. Zato sada brani Srbiju od nas samih, od studenata, seljaka, radnika, majki, profesora, jer sve što mu je ostalo da sačuva vlast je nad pepelom. I zato kada sledeći put čuješ on nije kriv, samo izvršava naređenja, seti se. Nije problem što on izvršava naređenja centara moći, nego što narod pristaje da bude izvršeno. Ali neće doveka. Svaki režim ima svoj kraj, čak i kada se zaklanja iza naroda. A kada taj narod odjednom odluči da više ne bude talac, neće biti dovoljno tabloida, promotivnih rodoljubivih tetovaža, zastava, kvazi patriotskih obraćanja, obraćatora, ni šarenih laža da ga zaustave. Srbija će se vratiti sa Božjom pomoći, sa idealima koje nose u srcu većina naših studenata i građana, ali ne kao brend u logotipu stranog fonda, već kao zemlja u kojoj se odgovornost ne zamenjuje lojalnošću, a laž ne prolazi kao strategija. Jurićete narod po ulicama, Aleksandre, nećete spasti ni Evropska unija, ni Brisel, ni Amerika, ni NATO, ni tvoji tabloidi, ni paradigma izdajnika u svakom ko ti se suprotstavi. Kada narod krene, nema tog obezbeđenja koje ćete sakriti. Neće ti suditi ni strani ambasadori, ni tvoji kadrovi u tužilaštvu, nego isti onaj narod kom si govorio, ja sam jedini koji vas čuva. A kada dođe taj trenutak, neće biti realitija koji će da skrene pažnju ni konferencije za štampu u 7 ujutru. Biće samo koraci, tvoji, spori, teški, kao i pogledi, hiljade njih, hladnih i pravednih. I lično ćete narod sprovesti do zatvorske ćelije, bez mržnje, samo sa pravdom. I znaj, neće to biti osveta, bit će to oslobođenje. Živela Srbija sa svojim Kosovom i Metohijom, živeo srpski narod. Pomože Bog, braći i sestre, svi Srbi magde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg videa.